matora nema... Vidio, što se tiče budžeta i ovih stvari, ja moram da primetim ostavljam. Molim te, daj mi skeca. Molim te, daj mi skeca. Pogledaj ti ovaj osmeh. Majo, izgledaš kao da ti je stigla poruka na vaš račun i uplaćeno posle zadruge, ono, znaš, kad stigne ona poruka. Ili makar nešto slično. Pa nije mi stigla ta poruka, ali... Pa to ti kad... Ne, ali kao kad stigne ono iz banke, ono, znaš, kao uplaćeno vam je toliko i toliko. Šta se desilo? Upravo mi je stigla poruka od moje drugarice Stanije. Pozdravljam je puno ovom prilikom. E, pozdrav za Staniju. Da. Da gleda? Gleda nas. Ništa, očekujemo je ubrzo. Stanija, javi nam se, u stvari, javi nam se, kako je to pretenciozno zvučalo. Zvaćemo mi tebe, Stanija. Nemo ništa da brineš. Stanija je bog. Čekaj, ti prenela poruku? Prenela mi je, da. Šta je rekla? Pa ne mogu sad tačno da vam otkrijem, ali mogu da vam kažem nešto vrlo zanimljivo, a to je da mi je prenela jednu poruku od muške osobe, a šta je... Daj, Majo, ne upaj, gađat ću ti ovim... Stani, stani! Cepter, hotel, Vrnjačka banja, flyerom. Molim te mi reci. I ajde ostanemo na ovome posle prvog prelada dana. Šta da ostane? Ajde, poslijemo dobro. Mogu samo da vam kažem da me prijatno iznenadilo. Ma daj bre, stani, Majo, ovo je ko da... Ne. Da se trljamo jedno od drugo... Kad se odgleda prvi pregled dana, saznat ćemo šta. Stani bre, čekaj da tu. To je to. Dovoljno sam rekla. Ej, budi sreća što sam ti ovo rekla. Znaš ti ko je ovo ekskluziva da ti prenesi za čovjek? Sve sad. Čekaj, rekla ti je, samo momenta da ponovim. Rekla ti je, nešto ti je prenala od jedne muške osobe i veoma te iznenadila. Tako je. Prijetno. Prijetno. Da. Kogoda večera u ovom trenutku prijetno. Oni me uvek prijetno iznenadili sada baš.